Pošto eto, kad smo već zadrli, pričamo o njemu, pričamo pa o njemu, ne. Ali pričamo o njemu, vrate se na početak live-a, šta je pričano o meni i kako su meni ljudi psovali svašta, ali dobro, mene to ne dodiruje, mene boli briga. Dobro, Juka, ja tu ući će ti mali, samo ga pusti da priča, znaš, nemoj ga, ne, zato ne, što zbunit će se, zaboravit će sve, znaš. Pustit ću ga, nek uđe u Discord i to je to. Nek ispriča iz početka sve kako je počelo, šta, kako i gde, i što se tiče svih tih para, i što se tiče donacija, i šta se, nek ti ispriča šta se desilo u Beogradu, znači to je isto jako bitno, dete ima traume od svih njih. Znači, evo, ja, Miško, znaš. Evo Miško. Gdje si Miško? Dobroveče svima. Dobroveče. Dobroveče. Dobro večer. Kako ste pre svega? Molim? Pitam kako ste pre svega, šta radite? Dobro, evo, priča baš... Kukurac, Juka mi je jedan najbolji kreći. Evo ovako, šta sam ja teo vama da kažem, javno, pred svima vama. 2000, da krenem, mogu li ja da krenem da prvi pričam, da vidim... Možeš, da... možeš, pričaj šta hoćeš sad, evo slobodno. Ovako, ja sam sa Đurom sve razgovarao, ovo što je čovek rekao, ja sam mu ovo iskreno preneo jer sam tad na tom starom kanalu, tačnije od 60.000 skoro što sam imao dokaze preko tog kompjutera. Ja sam ispao jedna budala što sam išao tada na TimeViewer, što sam jednostavno prihvatio jednu saradnju kao za 100 evra nešto IP adresa, ne znam ovo ono. No nebitno, možemo da krenemo na priču. Ja 22. avgusta 2020. godine, on radi livestream na Instagramu, ja ga pratio tad. Rekao mi je malo da se povučem sa Omegleja, zato što sam tad bio, što bi se reklo, gori od svega. Zato što nisam bio u fazonu da radim Omegle, nisam znao image da namestim, ono slika za strajk, on je najverovatno na to mislio. To je istina bila tad. Ja mu napišem jednu pozitivnu, najkvalitetniju biografiju rečenice, što mogu da mu objasnim, najkvalitetnije, pozitivno. I on krene, čita poruku. Bila je dugačka poruka, jedno 5 minuta je čitao na Instagram. Dobro. Ja odmah krenem da prokomentarišem, rekao, bio mi otac tu sve, gledali smo live. I šta je bilo? On kaže, stani djece bolanti, to je na vašem bosanskom jeziku. Šta ćeš ti na mom live streamu na Instagramu pomešati? Ja kad sam ga video s očima, čovjek potpuno out, kao li da je pijan li ne znam šta je bilo. Stani djece bolanti, šta ćeš ti na mom live streamu, pička ti materi na konju jebem ti mater. Jeste se iskapirali malo? Čekaj, ko ti to rekao? A Nuni. Nuni. Ka, what the fuck? Okej. Okay. Idemo dalje, nastavljam priču. I ja rekao, Nuni, šta ti bi? Kaže, ti si dete koje ima neki problem. Ja sam rekao, o kom ti problemu pričaš? On kaže... ti si, kako se zove, smoren i smaraš lik, smarač, tako me nazva, da sam smarač. Rekao, ako sam smarač, brate, slobodno me blokiraj, ja ću da nađem s nekim drugim da komuniciram, vidim da ti moja podrška ne znači ništa. On ugasio live na Instagramu posle svega toga. A čeka, a kako ne niđe klipa Mihajlo nekog za to? Nemoguće da niko nije klipao. Nije klipao zato što je brisao live. Brisan je. Na Instagramu to je. Instagrama live, nije to sve. Na Instagramu, nije to bio na YouTube live da priča na kanalu. Nego na Instagramu to radi. I ja, brate, se začudim, rekao, ja padam u depresiju, rekao, šta je njemu, šta mu to bi, brate, da čovek tako detetu kaže od 15 godina. Tad sam im... Rekao, šta sam ja to loše njemu radio da on meni tako govori da sam takav i ovakav, šta sam ja tu loše, jesam nešto pogrešio što sam napisao jednu rečenicu i srce sam nastavljao i sve. On je to nešto rekao jer sam bio valjda smoren, najverovatno. Ajde prekini. Znači, prestani, molim. Ajde prekini, mi se samo raspravljamo še jednu istu priču, bre. Ugasi to. Odmah. Gasi, bre. Evo to. Gasi, bre. Ljudi, ja stvarno moram da imam... Ajde bre, stvarno, samo to pričaš, evo. Nemaš druga posla, evo. Ugasi. Moram, ljudi, da idem, stvarno imam problem. Ne mogu... Problem. Nema što da radiš, nego sereš svako večer. Moram da idem. Ajde. Prijetno, ljudi, pa se čujemo, nisam mogao ovako... Ništa, Miško, hvala ti. Pričaš jednu istu stvar, evo, te mogu. Imaš li nešto šta drugo da radiš?
Ništa, Miško, gasi se, pričat ćemo mi i dalje, ispričat ću ja šta si ti meni ispričao jučer i to, Vaš, to nije ajde, problem. Ajde ljudi, čujemo se, ćao. Ajde, čuj se. Ćao. Njegov otac je najviše bio nervozan zbog toga kada su došli u Beograd. Oni su krenuli, pošto nikad kaže da nisu bili u tako velikom gradu i da plaši se, oni imaju sliku o Beogradu, izbošćete neko čim izađeš na ulicu, vamo tamo, jebi ga, momci su kao što rekao, iz Pirota dolazi dete. Znači, nije se susreo nikad sa takim problemima. Čim je došli u Beograd, oni su Nunije njemu rekao, kako se zove, ajmo mi sad kao idemo kao fora, idemo u žene ili šta, idemo vamo tamo, aj kao, vi se kao sklonite njegovom ocu, kao sklonite se kao tamo sa strane, idemo ja i on, znaš, bukvalno. Tu se najviše njegov otac uplašio i kako se zove, i to dete isto se previše uplašilo za to, a opet posle toga kad je počeo live, znaš, ono sve je bilo kao svi smo nasmijani, svi se zezamo vamo tamo, a kako se zove, pre toga, kažem ti bukvalno, sve sranje, znaš, tako da nije sve tako kako je bilo. Zato kažem, žao mi što nisi pričao to šta je sve bilo u Beogradu, žao mi što ti nisi pričao tačno za donacije, znači koliko donacija je on trebao da dobije, koliko donacija njemu pripada, koliko novca je trebao da dobije, šta mu je sve obećano i od sponzora, i od Nunija, i od drugih youtubera i sve to, znaš. Tako da mali, ne znam da se izrazi, ne znam ja dovoljno dobro da se izrazim, ali poenta priče je da je mali uplašen i da mali jednostavno ne zna gde udara više. Tako da eto, vi pričajte, a vi u chatu ste stvarno prsli, pa ja brate, ja sam ko poštar jebote, pa ne možeš na poštara da se ljutiš da ti dono pismo brate. Znači brate, ono, jeste eto, ja sve serem, vi svi najbolje znate i to je to. Šta da kažem brate, pitaj šta te zanima i ja ću da pričam. Znači. Brate, ono, izmaklo kontroli, ja krenuo sam komentarisat neki njegov klip. Pa nema veze, eto, mali je imao želju svakako da ispriča sve to i bilo je pitanje vremena. Hoće, znaš, u koji igrat? Hoće. Ajde. Ako da to ti je to, Juka, šta te zanima? Sad svi vi koji ste došli, to zbog čega ste došli, hajte, nek ostanu ovi koji hoće da gledaju pupka.